Ivanovića. Semafor pokazuje da ima još 3 sekunde. Ističe to vreme. Da li je ovo gol? Kakav šut! Kakav šut! Sudije su zbunjene i pokazuju gol sa više od pola terena. Ma neverovatno! Pa kakav je ovo spektakl, kakav je ovo detalj nezabeležen. Ja ovo nisam video, a verujem ni mnogi od vas. Ludnica ovde na tribinama, tač Majdana, Denis Šefik, da vidimo. Jedna sekunda je ostala, Denis Šefik strelac. Pa da li je moguće? Pa da li je ovo moguće da...